U komunikacijama, kada kažemo remek delo, prvo pomislimo na kreativnost, na estetiku, međutim ne mislim da je to dovoljno. Pravo remek delo, po mom mišljenju, je ono koje pravi promenu, ili društvenu, ili direktno kod potrošača. Nešto što poziva na akciju i ima veći uticaj. Remek dela u komunikacijama ne stvaraju isključivo komunikacijski stručnjaci. Da bi nastalo jedno remek delo od kampanje ili projekta, potreban je veliki tim ljudi. U korporacijama to je jedan cross-funkcionalni rad, počevši od menadžmenta preko nas iz komunikacija do prodaje, nabavke, logistike itd. Održivost i profit su zapravo pomireni već. Isprva, to je jedna skupa stvar. Postati održiv, pogotovo kada ste jedna od najvećih kompanija na svetu, zahteva mnogo procesa i promjena. Međutim, kada sve sagledate, shvatite da se to zaista na kraju i isplati. I ne mislim samo finansijski, nego zaista u odnosu na to šta činite za okolinu i za društvo i za zajednicu u kojoj poslujete. Biti iskren u tome što radite. Na početku, naravno, sagledati kakva je to zajednica u kojoj poslujete, šta je ono što je potrebno i to uskladiti sa vrednostima vaše kompanije. Zatim, jednim sistematičnim radom, biti potpuno otvoren u vidu ciljeva, u vidu onoga što hoćete da postignete i mislim da dolazite na teren gde nema klizanja, koji je siguran. Kada govorimo o samoj kampanji, naravno tu su klasični materijali za merenje uspešnosti od reacha, engagementa i tako dalje. Međutim, ono što smatram mnogo bitnijim, to je poverenje potrošača. Mi konkretno u kompaniji Nestle sprovodimo istraživanja svake 2 godine, odnosno taj takozvani Trust Index u okviru Corporate Equity Monitora i na taj način vidimo kako se naša kompanija pozicionira kada je u pitanju to poverenje potrošača, a zasnovano na onome što radimo za zajednicu. Pored toga, bar u mojoj industriji, važan je i taj direktni odnos sa potrošačima. Kada se oni vama javljaju i kada vidite da oni znaju šta radite, da to pohvale, daju mišljenje, to je prava stvar. Naravno, na kraju to vidite i kroz samu prodaju, zato što vi ste onda brand koji nije samo omiljen, ukusan, nego zaista ima poverenje vaših potrošača.